Tu smo. I moram samo nešto na našem sagovorniku da kažem, prvo da ti kažem, fantastična ti je frizura, prava jedna rock'n'roll slika odavde. Pa to se bar nije promenilo. Iz našeg studija i to se nije promenilo. Kažu neki ljudi juče kad smo stavili najavu za naš razgovor koji se nije desio, kažu, jao, Kurt Cobain, kao iz najboljeg vremena, frizura, sve je tu kako treba, a onda se nadam da je tako i sa zdravljem i sa trenutnom situacijom, kako si dobro, šta radiš? E, dobro sam, hvala puno. Prvo da vas pozdravim, Aleksandra, i tebe i Boško. Jako sam srećan što sam danas ovako sa vama, što gostujem preko video poziva u vašoj emisiji. Emisija vam je odlična, sve pohvale, pratimo vas, ja i supruga, tako da bolje i puno sreći dalje. E, hvala puno i pozdravi cijelu porodicu, vi ste trenutno na odmoru, ali prvom prilikom i dobrim povodom, a da će Bog biće ih, tebe kod nas u studiju, a i za sve one koji su, kad su čuli, ej, Miloš Krasić, pa sad 3 dana, pa tehničke veze, pa ali kad de ima volje, ima i načina, kad su čuli, Miloš, prvo za tebe čini se, niko nema lošu reč. Svi su u fazonu, bože, kakav je to igrač i kakav je to momak bio, a drugi pitaju, pa dobro, gde je on sad? Ti zapravo, od kad si završio karijeru, vodiš jedan miran porodični život. Gde si za sve one koji su nas pitali, pa gde je taj čovek? Miloš je u Novom Sadu, odmara se od karijere, što se kaže, u penziji sam, možda sam u Novom Sadu jedan od najmlađih penzionera, što se kaže. Družim se sa svojom decom, sa mojim djevojčicama, sa Mihajlom, uživam, posle karijere treba dobro da se odmori, tako da sada nalazim vremena za sve ono što nisam imao tokom karijere, za prijatelje, rodbinu i tako. Dakle, posle fantastične karijere, jedan kvalitetan život, to što te nema samo znači da imaš jedan porodičan, miran život i pravi zapravo i način razmišljenja o tome kako treba. E sad, sport jeste zapravo negde jedna od najvažnijih stvari i tokom svih loših vremena i u kojima smo živjeli i stvari kroz koje smo prolazili, jeste bila situacija na kojoj smo se oslanjali. Ima tu i o te neprevodive srpske reči inata, a zapravo mi sa tobom možemo da razgovaramo na toliko tema. Možemo da pričamo i ajde kratko da prođemo te nezgodne stvari, da nemamo situaciju slonje u sobi, ali ti si kad si otišao iz velike zemlje bio zvezda CSKA, igrao si dugo u Moskvi. Kako sad, Miloše, gledaš na, jel ikada si pomislio da će ovo biti realno i moguće i kakva je ova, evo imamo i Wimbledon kao najavu koji ima za ideju da zabrani ruskim i beloruskim teniserima igranje na tom turniru. Kako razmišljaš uopšte o tome? Jel se čujemo, Aleksandra, izvini, molim te. Jel si čuo? Htela bih da te pitam, da prokomentarišeš situaciju u vezi sa položajem ruskih sportista. Bio si dugo u CSKA, živeo si u Moskvi. U ovom trenutku, kako komentarišeš trenutnu situaciju? Pa iskreno, ajde, da pričamo o sportu. Žao mi je svih sportista zbog te zabrane na svim velikim takmičenjima i turnirima. Mislim da možda nije trebalo to da se tako desi, ali opet, ajde da sad nemamo ni mnogo informacija ni svega, mislim, vidimo šta se dešava, svima nam je žao, ali što se tiče eto sporta, nekako žao mi je što svi ti vrhunski sportisti, što su možda i na početku velike karijere dosta talentovanih i momaka i devojaka, bukvalno u svim sportovima, nema možda sad šansu da se pokaže na tim velikim takmičenjima, ali opet, to su neke druge stvari. Da, i inače, prva ideja je bila da pričamo o velikim uspesima naših fudbalera ovih dana. Čini se da bez obzira na malobrojno stanovništvo ovde nas, nekako se ispostavlja da ili je talenat ili je sticaj okolnosti u pitanju kada su vanserijski plaćeni, pa i vanserijski uspešni fudbaleri u pitanju. O Vlahoviću nešto pričamo, a ti imaš iskustvo sa italijanskim fudbalom, sa situacijom Zvezde upravo na tom terenu i u toj zemlji.
zemlji. I u tom klubu. I u tom klubu. Šta možeš da nam kažeš o poslednjim dešavanjima koje se tiču upravo ovog mladog momka? Pa prvo, ajde, iskoristio bih priliku sad i da pozdravim Dušana i da mu čestitam na svim ovim vrhunskim rezultatima što je postigao bukvalno sa 22 godine. I za mene lično, ovo što je on uradio i u Fiorentini i sad u Juventusu stvarno je nestvarno. Jer momak sa 22 godine u jednoj takvoj ligi, teškoj ligi, da postigne toliko golova i da... Da pokaže taj svoj stav, svoj karakter na terenu, da ga igrači obožavaju, da bude uporan, ta velika želja i motivacija, stvarno nešto fenomenalno što je uradio. I veliki, veliki pozdrav za njega i samo da nastavi ovako da radi i mislim da će biti jedna velika zvezda Juventusa. Kad sam već počeo, Aleksandra je spremila pitanje, ali ja moram nešto, pošto me interesuje i volao bih da nekako nagoveštaj i bude dobar. Ako već pričamo o tim sjajnim momcima, najbolji golgeter u Britaniji, pa najbolji na terenu u Francuskoj, evo sad da vidimo u Italiji, imamo prvog po kvalitetima i po onome što zna kada je fudbal u pitanju. Kakva je tvoja pretpostavka za ono što nas očekuje uskoro, a vezano je za tu svetsku trku biti najbolji? Pa sigurno, opet da se vratimo na to da je i samim tim što smo se plasirali na ovo veliko takmičenje je veliki uspeh za našu zemlju, to moramo stvarno uvek da kažemo, a takođe naša reprezentacija u ovim kvalifikacijama je odigrala vrhunske utakmice, mislim da smo zasluženo tamo i uz naravno jedan veliki kvalitet nam je donao i naš selektor gde se tačno vidi pečat njegovi ruka Dragana Stojkovića Pixija i mislim da su igrači to na maksimalan način ispoštovali, tako da nadamo se jednom dobrom rezultatu i moje iskreno mišljenje je ova generacija jedna od najtalentovanijih u posljednjih nekoliko godina, tako da svi ćemo da navijamo i da se radujemo velikim uspesima, to sam ubeđen. Ali ćemo Bogu da se molimo kad dođe taj Brazil. Ja se jasno sećam kad je bila ta pobjeda protiv Portugala i posle su momci u slačionici pevali Pixiju, dajte Brazil da se igramo. Pa pazi šta želiš, Beše. Kaže da je grup. Eto, dobili smo Brazil. Da, ali mislim da po meni je i dobro što igramo prvu utakmicu sa njima, da vidimo i mi gde smo i mislim da imamo kvalitet, ko što kažem, i videla se i ta želja i motivacija kod momaka u ovim kvalifikacijama, tako da je za mene lično dobro što se igra ova utakmica sa Brazilom, pa šta bude i vidjet ćemo posle ove dve sigurno da se nadamo pobedi i odlazak u sledeći krug. Da, svi se tome nadamo i nekako se vozimo na tom vetru onih pobedničkih utakmice. Bila je ova jedna prijateljska, nije bio baš dobar rezultat, pa smo nekako počeli da razmišljamo o tome. Evo opet ista priča, nadamo se da ista priča neće da bude. Pa nema šta, to je taj period kad su prijateljske utakmice, tu možda i treba nekad možda da se izgubi, da se izvuku i neke pouke, ali imamo dosta vremena sigurno da se reprezentacija pripremi do novembra, do Katra. Da, znaš šta, svi ono kad pričaju o sportu, kad pričaju o timovima, reprezentacijama, izbacuju one asove iz rukava. Jel ti se ne čini da u ovom trenutku nekako naša reprezentacija ima bar četiri svetska asa? Mitrović, Vlahović, eto ti se nadoveži. Čekaj, samo da te pitam, evo kratko, imamo gosta u studiju i tebe čekamo u studiju. Moram da te pitam, stvarno mislim da je miljenik nacije, da taj Mitrović ima stvarno pored te ubitačne, sad ne znam koja noga je u pitanju, ali srce veće od svega i da je to nešto zbog čega ga svi baš vole. Jel misliš da će njegova karijera otići u drugom pravcu, da će nekako dobiti to što zaslužuje i da će na ovom prvenstvu uspjeti da pokaže još jednom to što sad već od njega i očekujem? Pa naravno, mislim da je on pokazao sav svoj kvalitet i statistika i činjenice pokazuju kakav je on golgeter i evo sada je pokazao sa ovih 40 golova u takvoj ligi, nema veze što je Championship, ali to je jedna takođe jaka liga, tako da samo da bude zdrav i pokazat će naravno i na svetskom prvenstvu kako se igraču radi. I evo samo za kraj, malo da nam napraviš zazubice, kakav ti je plan i raspored za danas? Ja gledajući ovako kroz tvoj prozor,
bih rekao da čim spustim telefon, zaboravit ću nove dosadne ljude koji su imali najveću želju da vreme iskoriste za sebi, da nekako naprave dobit za svoje gledalce i pravo, što se kaže, gde je lepše, u selu ili u gradu? Pa na moru. Pa na moru, da, naravno. Mislim, stvarno, zadovoljstvo mi je što sam danas bio sa vama i žao mi je što i ova prethodna dva, tri dana nismo mogli da, zbog veze, da se povežemo, ali kažem, zadovoljstvo mi je što sam sa vama bio. Miloše, zadovoljstvo i privilegija je naša i stvarno te čekamo u studiju i veliki pozdrav i hvala na dobroj volji uopšte što si se mučio i sa nama i te tehnički i što si odvojio dragoceno vreme sa odmora da razgovaramo. Eto, hteli smo malo bolje da razumemo i da prokomentarišemo nešto što jeste bila glavna vesta. To jeste u 95. minutu Vlahović rešio i to protiv tima Siniša Mihajlova. I samo da ti kažem nešto nevezano, pošto ja ne mogu, moje misli ovako idu, da evo, gledam tvoju, tebe i imaš jednu rock'n'roll nasljedstvo u frizuri, onda ovaj čovjek koji nam je došao ima jedno rock'n'roll nasljedstvo na daskama koje život znače, nema prepreka, Svetozar Cvetković nam je došao u studio, tako da nema prepreka za njega. Pozdrav i za... Kaži. Pa da, pozdrav te. Da pozdravim samo i gosta. Hvala ti puno i uživaj. Hvala puno dragocenog vremena. Pozdrav i za Miru i za porodicu. I vidimo se, vidi, imaj sad ovaj Soko, nego kažu nema karata, eto nas u Novom Sadu ako ti ne dođeš ovde. Hvala. Hvala i vama, pa se vidimo. Ćao, Boško, čao Aleksandra. Ćao.